Dobro, došli svi na moj live. Danas ćemo igrati neke igrice. Samo da provjerim da li idemo uživo. Evo ga, igrat ćemo Clash Royale, na primjer. Može. Vidite Kosom Arena. Šta se dešava u njemu. Evo ga. Znači tu sam, uđite svi u PBB razred, najjači su, najjači klan, skoro. Imamo dvoje likova na live-u, veliki pozdrav za vas. Imamo i ovdje nove tri kartice, imamo ovog, ovog i ovog. Idemo odmah u game, malo sam i pao. Idem. Vidim komentare ovdje sa strane, nadam se da i vi vidite. Sad ćemo malo da pustimo bombera, tu nekih bombarduje. Sad ćemo ovdje džajna da probamo da uklonimo iz gima. Iz arene. Bombere u dećeš, brad. Da, ovdje je sad... Samo što nije dotakao kralja ovaj Dark Prince. Idemo Hog Rider ovdje. Samo Fireball ovdje, ali nemam Fireball. Da mu pogodimo u kulu. Ajmo. Treba mi Hog Rider. Imamo troje ljudi na live-u. To je super. Ovako. Ubačuje Knight-a. Malo težak igrač, ali nema veze. Idemo. To je to, skidamo u ovaj tower. Još malo fali, joj ne. Polja tu iza nekog bombardu. Nemam ništa za tankanje, pa moram da bacim Dark Prince. Brzi win. Čujem da imamo šta se dešava. Dobro. Ovaj deck slobodno svi skopirajte, baš jedno dobro jak. Imamo šta imamo po shopu. Imamo better. Ako ima neko iz četa da mi pomogne malo oko ove igre. Neka pišu u komentarima. Da.
u etnog gledalca. Ovdje mu skidamo sve tri kron. Lagano. Tu nam je šerif negdje u publici. Dobro, nema veze. Poslije ćemo i da promijenimo igricu Minecraft. Na primjer. Ovako, Lumberjack i Bomber. Evo ga je šerif. Znao sam da vam to... Šta se radi? Šerif? Da meni jednu klišinu. Da, možda nekome i kasni live šerifu. A ja došao čim sam vidio, daj meni jedan da li... Da si ti došao kolima? O... Renault Clio. Ali ne znaš ti s mojim dekom. Ali daj po Clio. Ovo da ga napadnemo. Šerife, imam mi bombera u svom deku. Malo mi je kasni live, znači provjeravam da li idemo uživo, idemo. Sve ide u redu. Skinu mi dva towera. Sad ćemo da ga napadnemo ovdje. Idemo ovako. Dobra, ti gledaš u žereni, gledaš šta radiš. Čuti šerif, bre, šta ti je? Šerif, lud. Ništa, izgubio sam ovo. Dajem vam šerifa, neka vas on malo zabavi. Drži šerifa. A reci da sam ja izgubio, ajde, ne moraš da me braniš, šef. Ja da stati, kaj me? Kome ti ne kaže? Znači, sad će bude pegla. Realno. Sad će me ovaj Benjamin oderi kom... Suvo grožđe. Gledaj brete, lomba brete, šta će mi balon ovde? Kakav kretene. Znači moram da gradim neki dek bre normalan. Uuuu.
već drugo gubim, bret. To nije normalno. Šerife, gledate dvoje ljudi. Ozbiljno! Svi udarite like. Normalno, like. I ostale stvari. E, gledaj sad, sad neće baci ništa. Kakvo... Šerife, ovdje možeš da gledaš komentare, na primjer, evo sad ću da ti nešto pustim. A šta da gledam? Evo, sad ću na primjer da ti pošaljam nešto. Viš? A vidi ovaj balans. Evo, viš, pojavi ti se gore komentar. A samo se ti može smeji, brate, a sladole torta za mene. Niko ništa, evo ovaj mi puku kulu, pa sad ću ja tebi, bre. Pa šta si mislio, si faca, a? Ajde, bre, beži, bre, tamo, bre. Šerife, nije lepo teko se obraćati. Ideš uživo, gledaj ti, bre. Sad će mi baci lomba, brate, sad da viš budalu. A šta je, bre, ovo tu me imitira, brate, nije realno. Znači peka, a? Sa pekom ide, pa sram te, bre, bilo, bre. Vidi ga, je. Zamrzao se nož. Zaledio se. Haha. Ajde sad balon, evo ti. Čekao sam te. Gledaj ovo, majke. Eksplodirat će ti ono bomba. Ko će da eksplodira? Pa imam da ga... Sad ću da ga roknem. Prvi, ti se ovo da. Mini pek. Pa pekica. Da, realno ne može to ovako, mora drugačije da se organizuje. Imaš dva gledalca. I sad ćemo da ga roknemo, ajde, sad, udri! A ko je, brate, da se zna ko je glavno? Šerife, evo, realno, šta ti je? Preuzmi, bret. Na meni igricu, iznervirao srce. Kad ste nervirao škojegicu? Pa nikad. To sam ti čekao. Idemo sad da upravuješ šerif, da promenimo malo igricu. Da, bret, uđi na mikere. Ljudi, svi zapratite me na trovu, vidite da imam svoj profil. I mene zapratite na YouTube-u. Evo, sad ću da im pokažem, stavim, moram prvo da uđem na YouTube. Mene nemoj da pratiti nite. Da? I Šerif ima YouTube kanal, ali on je anoniman. Da, ja sam anonimus totalno. Šta ti to reći, uzima velike pare. A što nećeš? Uzmi totalno, je. Znači, ljudi, ja sam ovdje... Išao sam jednom live na trovu. Stanite, šta se dešava, reklama. Znači, jednom sam išao live na trovu i pokazao sam ovaj server. Znači, zapratite me svi na troll, zovem se Paki Donja Crta Pro. Da, kad sam probao Pantelija Miličić, nije htjela. Ja da neko sigurno iskoristio to ili ne daj. Imamo li ovu zanimljivu igricu? Meni stavno izlazi. Imamo ovako... Ne, ja sam ovdje... Završio. Šta je ovo, šta mi je zabagovalo? Ne, zombi mogu. Zombi što to radi? Proverim. Zombi je dobar. Da proverim pravo. Kako to ide, ok, ide. Neki mail. Dimo, dođemo u YouTube. Dimo, šta se dešava. Evo ga, baš idemo i live. Evo ga. Ti možeš da gledaš samog sebe. Mhm. Znači živo, živo je. Idem u Clash of Clans, sigurno vam nisam pokazao ovo. Zanimljiva igrica. Mnogo. I što varam cigle.
Šerif je malo lud.